da vam bude isti put. Kamo sreće. Nikad se ne zna, nisam u životu se baš nikad ništa ne zna. Čekam sudbima. Da. A na Instagram profilu se zoveš? Tako je lagano. Tako je lagano? Pa vojvođanski, onako lagano. Znači sve što ide, lagano, bez stresa. Nema stresa. Iako ga imam, nekako će moga infiltrirati. He, ali ovo vam je kamuflirana... Odakle su ti je mama, odakle tata? Mama je okolina Niša Bela Palanka, a tata Medveđa Leskovac. Znači, Leskovac, Niš, taj deo. Znala sam nekako za kamuflirana vojvođanka, jer kad si došla... Kaži. Pa imaš neku energiju koja je južnjačka, ne vredi. Pa da, kažu vatreno, ali eto, ajde reći ćemo južnjačka. Pa da, da, da. A sestri, ja smo rođene u Novom Sadu. Da. Na Vojvođanke. Možete biti rođeni gde hoćete, ali... Dužna pruga vuče to. Da, da, da. I drago mi je zbog toga. Da, volim to kod sebe. Kako da ne? Imaš pola pola, imaš i ovoga i onoga. Mešano, kad krenemo rodbino da obilazimo, to je bukvalno do Sjerinske banje. Neka. Meni lepo. E, a sada nam... Aleksandra, odnosno tako je lagano. Da. Pravi šta? Pravit ćemo tako lagani dezert. Tako lagani dezert, dobro. Leto, letnje, da, malo limete, limuna. To ćemo onako kao dezert, a može da bude i doručak. Ja volim, apsolutno forciram doručak, tako da je meni to nekada i doručak. Znači, ide 100 grama levlebija i to su kuvene, oprane naravno. Dobro. Suve šljive. 100 grama je tu, premerila sam tako da ćemo sve ovako... Lagano zajedno. Dobro, dalje. Ide, e sad to je mleko, a može da bude i voda ko posti. Mleko neću, nije bademovo. Ne, izgledalo mi je kao jogurt, zato se... Dobro, dobro. Ne, ne, mleko. Nismo uzeli onaj sa malo pošto masti. Pa ovako ćemo staviti nekih 100 ml. Ako bude trebalo još, da ne bi bilo preretko. Šta će ovo? To je bademovo brašno. O, što lepo miriše. Da. I to ima da se kupi baš bademovo brašno. Koje ćemo dodati na kraju ako bude baš retko. Ali pre toga, to ćemo kasnije, pre toga kakao i tahini puter. Tahini puter, koliko kakao? Kakao, ovdje su dve kafene kašikice. Dobro, i tahini? Tahini putera, isto sam tako, ali dve supene. Tahini kao su samo puter, ako neko ne zna tačno šta je. Ja ga volim u ovoj kombinaciji slatko-slanoj. Dobro. Idealno. I med? Med. Med proizvodno, da čisto malo... Ko stavlja urme, mislim da nema potrebe za medom. Ali šljive nisu toliko slatke kao urme, da? Pa nisu. Limun ćemo kasnije za ovaj drugi deset. A drugi, dobro, okej, okej. Da, ja sam ti sve dala, nema više ništa da ti dam. A kao, idemo dalje, nema ništa. Sve si mi uzela, ništa bi ostalo nije. A zato će da bude dobro. Samo ćemo dodavati, ako bude trebalo malo vode ili vadimo ovog brašna. Šta kažeš, dodajmo. Vidjet ćemo kao kombination. Okej. Koga mi trebalo di snage? E, izvini, sad izbori. Da se vežbamo, hajde. Pokaži se. Ajde, ajde. Dobre. Mislim da treba ovo malo da se naoštri. Ništa, sljedeći put donosimo. Naoštrimo. Ovo mi je glavom i bradom inspektorka. Da. I to kriminalistike, sam dobro rekla. Da. Evo ga. Da, da. Ovako izgleda. Ostalo je još malo... Šta je? Stašte se, a? Prpa, prpa. Sad ste i vi fini. Ko bi rekao čuda da se desi? Brinite za mene, brinite vi za sebe. Puste vi mene. Ja je čuvam, nemojte da brinete. Aha. Sad imam jače mišiće i viša sam jača. Da, da, da. Ko kaže da žene nisu jake? Tako je. Psihički i fizički. Tačno, i psihički i fizički, pravu si. Jesi li morala tu neku posebnu obuku što se fizičke spreme da prolaziš? Pa imali smo u Kamenici, u školi policije obuku, nekih godinu dana, ali više ja sada to sve radim zbog sebe. Da ti nastavila da vežbaš? Apsolutno sam nastavila da vežbam fizički izgled, ali više psiha. Ali vežbamo i mentalno. Od skoro smo sajt pravili, napravili, pustili, što se kaže, u promet. Trio zdravlja. Aleksa kao fitness instruktor i personalni trener. Aleksandar kao psiholog. Sad mi prijatelja bio je moj psiholog. Da, da, da. I Aleksandra, to jest ja, što se tiče planova, ishrane, suplementacije. To znači da se bavi, sad smo prešli sa jedne teme na drugu. Sad smo prešli na hobi. Sad je ono, da, s ovim, da, ovo je malo ozbiljnije. Ozbiljnije, da. A ovo je još ozbiljnije, ali onako po pojedinci. Drugačije. Odnosno, da, nešto...
sa čim sam se ja susretala prethodnih godina, imala sam dosta problema emotivnog prejedanja. Kad kažu da to ne postoji, to apsolutno postoji. Nije nekom dosadno. Znači, hranila sam se tako i dan danas se hranim, doručak je meni prvenstveno broj jedan. Sve ostalo ćemo proizvoljno toku dana. Psiholog. Razgovor sa psihologom, trener, imam i trenera personalnog, znači savršeno funkcionišem. Jako je bitna energija. Od frizera, kaže, masaže, kolege, druga, drugarice, energija. Ali to ide ono kad napuniš 25, 6, 34, energija. A reci mi, jel vežbaš redovno? Da, svaki dan. Svaki dan? Da, ajde kao nedelja, ne subota, se trudim, ali idemo, mislim, idemo, radimo. Moj trener i ja i boks, mislim, ono kao kickbox treninge, redovne treninge. Vi kako ste? Ja sam malo kod vas, rekao, otkud znam. Da, a ono... Ono što bih izdvojila što se tiče treninga kod žena, apsolutno nisam pristalica dizanja preteških tegova. Izađi, molite da te vidimo. Sad ću vidjeti kakva ženska. Zezamo se mi sa vremena, pogledajte. A to je to vežbanje, da. To je to. Pa dobro, ništa u životu nije slučajno. Ne. Ne. Ne može, ništa, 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 ali baš ništa slučajno. Neće samo od sebe, nema te genetike i... Ne, ne postoji. Ne postoji genetika. Ne. To kad kažu... Ne. Postoji, ali to ti može da te drži godinu, dve, a ne može ceo život da te samo genetika vozi i da budeš ceo život fit i zategnut i mršav i zgodan i lep i sve živo. Ne ide. Nećeš biti zdrav. Tačno. Nataša, da li ćeš da probaš? Da, ja ću da probam. A probat ćete vi, jel tako? Može. Svi ćemo da probamo. Imamo tu već i nešto što je rashlađeno. Aha, trebalo bi da bude hladno. Pa hladno, toplo, tako da... Koliko dugo držaš u frižideru? Pa držala sam, aj nekih sat vremena možda, u zamrzivaču. Ali treba da bude, sad se već rastopilo, u frižideru treba da bude. Čutite, to ti nešto kao sladoled? Pa više ja to zovem kremić, takve teksture. Baš kao kremić. Ali ko hoće više proteina, doda... Još sam lepo kremas, to je kao mus. Pa kao mus. Doda protein, čokolade, izolat proteina, šta god ko voli i bude proteinski sladoled. I zasitno jako zbog leblebije. A nisko kalorično, jer leblebija ima apsolutno 60 ili koliko, baš nešto malo kalorija. Inače, znaš li da leblebije, to sam slučajno čula, pošto se puno jede tamo Indije, okolne zemlje, da oni imaju, da skoro u stvari nemaju osteoporozu kao bolest, zato što jedu leblebije. Pa da. Da. Ne misli to? Koliko ona bogata... Savršena, apsolutna namirnica, čak i za grickanje, kad se proporži malo... Onda je dobro i za grickanje. Savršena, za salate, za sve. I što ne mislimo s to čipseva i ti stvari... Uzeli i grickali leblebiju tako pečenu. Deca dok ne vide šta je čips i dok im se ne nutka, oni znaju da to, ajde znaju, nauče vremenom da možda nije dobro, ali ne kažem da ne treba nekad nešto probati. Ali probati ovo, znači da je bolje. Apsolutno. E, da vidimo. Ja sam ponela više komada, pa se vi sladite, uživajte. A vidimo ovdje još jednu zgodnu žensku u publici. Znam da ste došle zajedno. E sad ne znam, treba li nje da se plašim? Ne. Nje ne. Ona je lepša polovina ovog. Nemoj, molim, to se ne zna ko je lepši. Ona je nežnija. Samo gdje te prvo ovdje, molim vas. Samo kratko. O jedne smo dogovorili da dođe. Zato što mi je zanimljivo, htjela sam vašu pomoć da shvatimo šta one dođu jedna drugoj. Ti si u stvari, ajde, ovdje da mi objasniš. Evo, moj brat je suprug od njene sestre. Ti i mi se družimo. I moj brat je suprug od njene... Sada čuje suprug, znači zapali. Sestre. Da. Pa šta ima veze, ne znamo, nećemo da kažemo. I to ne možemo konekciju kao... Da. Šta su njih dve? Da, šta su njih? Ajte. Drugarice. Ja pazim njega drugarice. Rod, rod. Jel ima u našem jeziku 100%? Mi imamo sve te. Ha, nisu prije. Nije izraz za to. Nismo. Nisu prije. Prije su... Ajte, žene. Oni su slade, pogledaj. Pa lijepo. Slobodno, sve to mora. Da. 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 Evo si polemišu. Jeste došli? Šta god? Prije. Jesmo i mi prije, jesmo. Pa što god ne znam onda ko je ko onda su prije. Nisu jetrvanje za ova, nisu, nisu. Nije mi jetrvanje za ova. Prije su svekrva i tašta. Prije su svekrva i tašta, tako je. Vi ste sestra od zrna.
Koja debata je? Aha, debata, žene, žene. Ženska debata. E, se vi dobro družite? Super. Družimo se. Mila zna. Mila zna, ko zna? Mila. Naravno. Ne, pa kaže ne zna. E, imamo konstruktivni predlog. Evo, Minja kaže da mi s njima posle sedemo u kafanu pa da... Brazo, pa da u kafani rešimo situaciju. Može. Mislim da je to dobar predlog. Nas su na fakultetu uči da su u kafani najbolje slapnije posle. Da, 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 da. Jel? Da. Tako je. Na kom to fakultetu uče? Arhitektura. Na arhitekturi, bro. Fakultet za biznis. To je to, više ne smo više na fakultet vratiti nikada. To je to, što si bila, bila. Tako, što sam bila, bila. Što si ostudirala, ostudirala si. Jao i ženske. Zanimljivo. Pa da, tetke. Pišite nam ako vi znate tačnu reč da. Za ovu vrstu prija. E, to je bio prvi dezert, a da idemo sada drugi. A drugi je, ja sam ga nazvala, ovdje se može vidjeti recept, tako lagani dezert. Tako lagani dezert, dobro. Letnji. Letnji. I to se bukvalno pravi, aj neću reći 5 minuta, ali brzinski kašike. 4,5. Dve će mi trebati, jedna suva, ovom ću da mešam. Ajde. Evo ovako. Grčki jogurt. Dobro. Ovdje imamo malo više, ali ajde ja bih dodala tu, možda stavila tačnije 150 grama grčkog jogurta, sok od limuna. Tebi će trebati neka veća šerpa. Ne šerpa pa ovako ćemo dvije, pa ćemo koliko iskoristimo. Aha, okay. Čisto za dezert. Dobro. Može li meta limun? E, onda malo narendamo korice limuna. Ej, da, jeste li se dopada? Vidim da ste jeli ko ludi. Da, svima nam se dopada. Svima, znači nestala je reč. Okay. Ovdje smo stavili znači, grčki jogurt, korica limuna, limunov sok. Dobro. Ovo je kokosovo mlijeko, ono malo gušće, znači iz konzerve. Mm-hmm. O, vanila, odnosno dobro. Ekstrakt vanile. Unutra ide. Okay. Da, čisto malo do poboljša ukus, da ne bude baš ono kao kolač kokosa. To, to. Dobro. Dobro. Da bude malo vanilast. Vanilast i kokos, brašno kokosa. Ja ću da ga ubacim malo više. Ti malo prvo da ubiješ kokos pa dodaš kokos. Pa dodam ga zato što se onda baš i ne osjeti previše, a bude malo čvršće. Aha, ovo i gušće. Ovo je preredko, a ovo bude gušće. Da. Okej. Okay. Ovo ću koristiti za dekoraciju, pošto ne volim da bude dosadno. Bez ičega od ozgo. Da, ne volim da bude dosadno, ubacit ću čija seme, bilo šta što može za dekoraciju. Čisto ne bude. Što jedeš recimo slanih jela? Kad to zdravija varijanta. Ja, ja, slaninu, no? Čvarke. O, da. Sve? Sve. E, dobro, da vidimo sve dalje. Uglavnom koristimo mleveni keks. Sad ćemo da ređemo. Znači kaširkice. Dobro. Ide. Mleveni keks. Onda ćemo, oduzet ću još jednu da ne bih. A zato ti nije trebala već sačinje, jer ti to sad stavljaš odvojeno slojeve u stvari. Da. Odvojeno slojevi i oni kad odstoje, oni upiju. Ide ovaj grčki jogurt, limun. Dobro. I to je bez šećera taj deo? Ovaj deo da. Mm-hmm. Jer jedino što šećera, ima, se, da, šećer je kao keks, a tu možete proizvoljno staviti ovsene pahuljice mlevene. Da, da. Može da ide bilo šta. Još jedna, ali manje keksa. I to kad stoji, kad upije, bude super. Sad ide ovaj kokos bez kokosa. Kokos vanila. Dobro. Od ozgo i onda... Boga mi to bude... Borovnice si stavila bar u ove čaše koje su blizu meni, ali generalno mogu mali, ne može bilo kad veće. Kod kuće sam, na primjer, imala mango, stavila sam mango. Stavim bananu. Stavi, mislim, ne mora ništa. Može jabuka i cimet od gore, na primjer. Ne, da, da. Znači, ne mora tu da ide da se nešto izmišlja, apsolutno šta imate kod kuće. Još malo ćemo... I na kraju jogurt sa voćima. Tvoja sestra to jede? Pa, jede. Ali njoj često nešto i ne bude slatko. Ono što je meni slatko sada, a njoj nije slatko. Nije dovoljno slatko, nije ne? Dovoljno i možda bude malo onako... Čudnog ukusa, što bi ona rekla, iako ona ima istančan ukus, ja mogu da jedem sve i ne postoji hrana koju ne volim. Da ja nešto kažem, možda... Ne. Ne, sve, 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 sve. Jedoci. Apsolutno. E, dok ti stavljaš voću, možemo da pogledamo tvoj Instagram profil, tako je lagano. Možemo. I onda ćete naći sve ove zdrave recepte. I zdrave i ukusne. Pa onda... Tu ima i treninga. Vozite, aha, znači tu stavljaš i treninge pa i... Pa malo smo, da, kombinacija. Hranu. Svega. Ako, ako.
Vidim i neke salatice. I na putovanjima, da. Šta se jede, šta se može jesti. Jaje na susamu, kako može jaje biti? Upropržim susam. Da. Malo nekog, ajde, sira koji se topi. Da. Jaje poklopim. I posle to mogu da, pa zarolom kao palačinku, i ne mora. To kad odstoji bude, evo ga. Aha, zgodno, to je hrskavo lepo dole, da. A kako žumance, tako da bez hleba? Može bez hleba. Može! Može. A pogotovo što ovdje imaš i ovog susama i ovog sira, može, kako da ne? Savršen ukus. Volim, apsolutno, džigerica pileća. No kao, jedeš, obožavam pileću džigericu. Ja nisam jela 100 godina. Kad sam bila malo, uvijek sam jela, ne znam što je sad, zašto ne kupujem i ne jedem, ne znam zašto. Obožavam. Moj trener i ja, kako radimo boksu, 7 ujutru. Boksu 7 ujutru, maj! Mora se sve stići. Dan kratko traje, a želimo sve da postoji. A valja boks odraditi. Mora, pa što će? Linija i sve ostalo, zdravlje. To je zdravlje u čaši. To je zdravlje u čaši, evo ga, već je napravila ovdje. Ja zato što bi trebalo da odstoji. I onda kad osvoji, onda vidite kako je tvrđi. Jeste, jeste. Opa! To je ono, a nemoj. Nemoj, nemoj, nemoj. Nemoj, nemoj. Znači, ovo je isto, samo što je ovo odstojalo. Isto, da. E, i sada ćemo, možeš ti da poneseš. Nekome da proba. Možemo oba. Što je dobro. Samo da pokažem ovako. Tekstura, to je upilo ovaj keksić. Ovo je odlično, pogledajte, baš je dobro. A ovo tamo ne ostaje vama, pa posle da se sladi. Pa ću posle kada se... Da. Izvinite što vam brljam po ovome, nisam jela. Samo sam pokazivala. Sad ću da prođem. Evo, izvalite. Ja ću malo ovog što je... Prosledite dalje. Evo ga. To može da prođe. Sad ću ti kažem. Koliko je moja? Koksa. Apsolutno doza slatkog. Ja kolače i sve te stvari, ja jako volim slatko kolače, ali ne volim preslatko. Ovo je moja taman mera koliko bi dovoljno da bude slatko. Ili, opet kažem, kao i ovaj krem. I osvežavajuće, baš lepo. Znači, može tu sve med se ubaci. Postoje sad te sirovi kolači, sirove torte. I nije to ono, kažem, zdravo, jao, šta to jedeš? To su samo možda iskrivili naziv nečega zdravo. Tačno. Zdravo, čvarci, ne znači da domaća slanina nije zdrava. Zdrava. To smo samo malo pogrešno. Malo red reči u rečenici je pogrešno shvaćen. Šta kažete vi? Ovo je odlično, baš lepo svežava. Nije puno slatko, baš. Taman? Da, da. Ja sam to rekla malo pre, da. I meni je baš taman. Tako? Tako lagano. Da, da, lagano. Lagano, skoro. Baš za leto, odlično. Slažem se. Za leto. Savršeno. Samo može da se promeni voće. Može voće, da. Komen zivitem. Tako je lagano na Instagram profilu naša Aleksandra. Šalili smo se sve vreme, ne plašimo se ni malo. Da, ne, ženstvena inspektorka. Da, hvala Nataša. I Jelena, je tako? Nikolina za koju nismo ustanovili šta dođe jedna druga. Ali Nikolina, ustani ti kad smo već saznat ćemo u kafani. Jedna veze da se poklonimo svi zajedno. Živjele biti meni ženske. Znači ćemo kafani što dođemo. Kafani.